Prilog prethodnicima što su rekli, razlog jedini se vidi u ovome da očigledno čak ni u školskim odborima, ni u svem ostalom, znači nema toga, nismo na istoj talasnoj dužini, znači nismo istog mišljenja i razmišljanja i vladajuća koalicija, ojačana je sad kakva je, nema nameru da sluša čak ni konstruktivne kritike. Ja razumem da je politika takva, da danas jeste koalicija ovakva, sutra onakva, ali budite toliko parlamentarni da budete spremni da slušate suprotstavljeno mišljenje i da po nekim pitanjima za dobrobit građana i društva možemo otvoriti debatu, ne samo na ovom mestu, nego i na drugim mestima, i da uvažite i broj članova iz opozicionih partija i da budete spremni da argumentima odbranite svoje mišljenje. U prilog tome, rešenje o izmeni rešenja o osnivanju Saveta za urbanizam, koji, ako se ne varam, po novom tačka 48, koju isto objedinjeno razmatramo, jeste da Rajku Miljkovu prestaje funkcija predsednika Saveta za urbanizam Skupštine opštine Vršac. On je bio izabran ovde na prethodnom, odnosno kada je bila konstituisana sednica, kao čovek, po mom mišljenju, koji je stručan za taj Savet za urbanizam. I sad ne vidim u čemu je to opala njegova stručnost u ovom periodu, da sad ima potrebe za zamenu tog čoveka. Znači, to je toliko. Hvala.